Danas će biti naporan dan. Neka će, bit će mi zadovoljstvo ako mogu što da pomognem. Mučim se i dalje kako mogu i znam, ova komšenica Bajčetić ovdje priskoči u svakome poslu. Danemo je desnu ruku što se tiče toga za nju. Mislim da treba da uradimo sve kolektivno, da im pomognemo u što većoj mjeri. Malo sam ga izmrcvario, ali za prvi put. Prvi put ekstra. Imate li repo? Ako vam bude trebao paket za ovo, uvijek. Slobodno. Kolega, možeš li mi donijeti neke hilze? Kakve hilze? Ja ti boga ne znam šta su hilze.